Dobrodošli u VIP News Srbije. Ovo se očekivalo. Epidemija prolazila ne može tek tako, kaže dr. Nestorović. Zemlje koje su se ponašale kao mi, koje su rano zatvorile granicu, prošle su odlično. Ostala su ta slepa creva. Naravno, kad se zemlja otvorila, jedan broj građana se razbolo, a to je uticalo i loše vreme. Meni je iznenađenje bilo ne što se virus vratio, se to je očekivalo, već smrtnost koja je bila ovih dana. Rekao je Branimir Nestorović u jednoj emisiji. Nestorović ističe da virus ne umire tek tako, a da je u svetu 99% zaraženih sa blagim simptomima. Aktivnost virusa nije velika. Ovo su male cifre, ako je narod očekivao da to bude nula, ali virusi ne umiru tek tako. To će još dosta vremena dok ne bude nula zaraženih. Suština priča je da se aktivnost virusa mnogo menja. Trenutno je 99% blagih simptoma u svetu. Svega 1% je teže. Respiratorni virusi imaju osobinu da se lako prenosi. A korona se pogotovo lako prenosi, njegova infektivnost je 100 puta veća nego kod ostalih virusa. Ja sam insistirao da se ranije otvorimo zbog ovoga, da se narod navikne na ovo. I da smo duže ostali zatvoreni, bilo bi dosta teže na jesu, rekao je Nestorović. Dobro je što mladi imaju zapaljenje pluća. Svi ćemo se mi zaraziti u nekom trenutku. Ne događa se ništa dramatično. E sad, koliko je ovo dobro, vlada doktor zna što priča. Zaštitne maske veoma malo štite, kaže doktor i naglašava da ništa ne može sprečiti prenos virusa. On je dodao da je važno da se nose maske, a da ih Srbi ne nose kako treba. U jednom trenutku osvrnuo se na testiranje, kako je testiranje važno, kako bi pozitivni da pacijente mogli da odvojimo od ostalih. I evo što je rekao tom prvi. Mi sada imamo testove, zdravstvene ustanove su osposobljene, nama preti drugi problem. Ako otvorimo previše covid bolnica, nećete imati gde da smestite drugi pacijent. Testiranje nam je pomoglo da pobedimo epidemiju, zato smo odvojili ogroman novac. Uopšte nismo ugroženi. Imali smo 6000 hospitalizovanih i 160 ljudi na respiratoru. A sada ih imamo 80, kaže Nestorović. Ovo 80, u sledećem uvijek je to rekao početkom jula 2020. godine. Danas je 21. jul. Ako mene ne vara sećanje, na jučerašnji dan bilo ih oko 194 na zgradu. Tako da je, ja ne znam, pokazat će vreme da li je dr. Nestorović u pravilu. Hvala na pažnji ljudi. I pratite VIP News Srbije.